Završena je još jedna sezona u kojoj su mnogi VIP ličnosti Srbije svašta nešto izjavljivale, čime smo se cele godine i bavili u retrospektivi antidepresiva. Vreme je da napravimo presek i čujemo koji su to najbolji lapsusi koji su obeležili sezonu iza nas. Počet ćemo kao i uvek od jutarnjeg programa raznih televizija, a kakva nam je situacija u zemlji i kako na nju treba da gledamo, najbolje nam je objasnila Jovana Janković, Pinkova voditeljka. Ovog jutra je zaista hladno u celoj Srbiji, oblačno i tmurno, a ovih dana nas očekuju i poskupljenja skoro svega. Da, ali nemojte očajavati osmih na lice jer kažu da će evro sve više da raste i eto nama lepe vesti za jutarnji osmeh. Pa to je to. Ti kad nas raspoložiš, evo meni sad dođe da se smejem kao i ti sa sve tim zubima od 2 soma evra. I naravno, posle toga, jedino što možemo sebi da poželimo jeste više posla i više para. Ili možda ne baš tom logikom. Ne znam, to nam je rekla opet Jovana za vreme uskršnjih praznika. Kažu da ono što radite danas, radit ćete cele godine, a mi vam želimo da imate što više posla i što manje para. To je obrnuto, što više posla, a manje para. Pardon, što manje para. Osim poskupljenja i besparice, ove godine napala nas je i žestoka zima. Kako je sve to delovalo, kako na nas, tako i na ostale zemlje, objasnila je Nataša Miljković, voditeljka RTS-a. Ako mislite da samo mi nemamo priliku da uživamo u prolećnim danima na kakve smo navikli, pogledajte šta se dešava kod naših suseda. Slikom prelazimo u Ankaru da vidimo kako se i Rusi snalaze. I šta reći, Rusi s Ankarom, glavnim gradom, i zvanično su nam postali susedi. Nataša, aplauz. Kako se na RTS-u radilo tokom 1. maja? Ako se ne sećate, poslušajte opet. Evo, na primer, Rada Đurić u Beogradskoj hronici. Citiram. Koliko slobodnih dana, preko mesec dana ako je neko spojio sa Uskrsom i ostane tu još par dana kod kuće. Jeste, Rado, ako je neko još spojio sa 41. dobili preko 70 godina slobodno. Sad, činjenica jeste da su se svi pomalo opustili oko praznika rada koji proslavljamo neradom, ali kako to izgleda kada Dušica Spasić, voditeljka RTS-a, malo više mozgu da oduška. Citiram. Za mnogi od vas danas je neradni dan, a kako svoj neradni dan provodi doktorka Nada Macura koji i danas dežura? Nado, jel uživate? Da ironija bude veća, Nada koja odgovara, citiram. Zaista uživamo, samo 3 saobraćajne nesreće, nekoliko preloma i 3 srčana udara smo od jutros imali i sve nas to čini jako, jako srećnim. No idi bre, Nado Milina, da je još bilo i smrtnih slučajeva, bi požurka da se napravi to na sred trga. Da ne ispadne da samo slušamo druge, a nikako sebe, pozabavit ćemo se malo i dobrojutarnjim programom Tede i mreže. Olivije i Enes, to jest ja, ničim izazvani, zazvučali smo ovako. Iako ju 7 ujutru mešam minute i dani izgovaram, koliko nas dana stepeni očekuje, o tome pričamo za par dana. Za par minuta. Ali je zato Olivije tu da mi izvuče i poentira sa... Dakle, za koji minut pričamo o vremenu i meteorolki? Meteorolki? Fenomenalno. I eto, zato i tvrdimo da nije lako raditi jutarnji program, a o vestima čak i da ne govorimo. Kako je to izgledalo kada je Zvezdana, voditeljka vesti na Prvoj televiziji, htjela da saopšti da je Šešeljevo stanje jako ozbiljno. U Haškom tribunalu su saopštili da je njegovo stanje stabilno. Sr. Anja? Pa dobro, ajde, protera čoveka, muka ne bira ni mesto ni vreme. Eto šta se desi kad zamenite samo jedno slovo u reči. A šta se dešava kada se u reč ubaci slovo viška? Ove godine mogli ste da čujete u vestima na televiziji B92. Akcija će biti nastavljena i tokom sutra. Aj to tokom sutra i nekako, ali nikako da skapiramo tu kakciju. Verovatno od engleske reči kak, što mu dođe dalje. Eto greške ničim izazvane. Ali zato se treba okrenuti voditeljima koji su, kako sami kažu, stara garda. Oni kažu znaju bolje. A da li je zaista tako? Kada kažemo stara garda, nekako nam prva na pamet pada Ruška Jakić. Kakva je bila situacija sa njom pre recimo par meseci? S obzirom na to da mi volimo da vadimo ljude iz zaborava, jedna naša televizija uradila intervju sa Ruškom Jakić. Citiram. Ja starim kao katedrala i zato sam ubeđena da moje vreme tek dolazi. Ja zamišljam Rušku kao konačno uspešnu kad za 2 godine bude proslavila 200. rođendan. Čestitamo! Čestit rođendan!
A ove godine nismo zaboravili ni Miru Adanju Polak. Ajde da se i toga prisetimo. Nakon što sebi postavite pitanje da li je realno da je ova žena još uvek živa, možete čuti i nešto slično ovome. Citiram. Poštovani gledaoci, danas ću vam pružiti priliku da čujete nešto za što sam sigurna da su mnogi od vas čekali godinama da čuju. Saznajte konačno odgovor na pitanje zašto je čuvena maksilofacijalna hiruškinja Ranka Caldwell otišla iz Srbije. Mira, srpski Kolumbo, tribine ti kliču. Dalje. I nekako se generacijski na njih lepi i političarka i svaštara od žene, Margit Savović. Kako izgleda jedan njen sasvim prosečan dan? Svako jutro doručkujem isti redosled od 3 jela, cigaretu, kafu i kašalj. I čini mi se da bi sada zbog malo veće količine gadosti bilo potpuno u redu da stanemo. Čuli ste prvi deo godišnje retrospektive. Drugi deo kreće vrlo brzo. Nastavljamo sa drugim delom godišnje retrospektive antidepresiva. Ovu kao i gomilu prethodnih godini za nas obeležila je i gomila reality show-ova i naravno gomila gluposti koja je to izrečena. Prisjetit ćemo se samo nekoliko njih. Evo recimo, gospodin Miki Evremović imao je dosta vremena da se priseti mnogih svojih putovanja. Šta je hteo reći? Sećam se, od negde smo se vraćali i kažem ja mom kolegi tada, ajde da se vratimo da vidim i ja taj čuveni toranj u pizdi. Toranj u pizdi. Imala je bucka i još mnogo ispada. Ja sam čula da se tu nešto dešavalo. Jel su tad beše ubili tebe ili tvog druga? Nedugo zatim nastavila i sa, citiram, Ma vidi da ti kažem, ja sam ovde bre među svim ženama jedina normalna bre. Ma bre, baš sam abnormalna. Baš sam abnormalna. Sve dok se ne definiše kao remećena, poremećena, sve je okej. A nećemo zaboraviti ni ovaj. Ona nam je poslednja nada, utoka i spas. Utoka i spas. Zatim na ivici nervnog sloma rukometašica Svetlana Kitić. Citiram. Ma bre, ima da oteram sve u 3 lepe i odem u svemir da budem ko onaj Gagarej. Vratit ćemo se za trenutak na Mikija, ali zajedno sa Markom Miljkovićem, nekada učesnikom Velikog brata, sada i parova. Citiram. Brate, ja za svoj uspeh treba da se zahvalim svojim roditeljima, a pre svega Kevi i Ćaletu. Ili još jači Miki Evremović. Citiram. Vraćali smo se tada sa nekog nastupa i eto, udesi i pogine nas troje. Pa dobro, nije Marko jedini. Za neki ljude se uopšte ne bi ni znalo da nisu bili u nekom realitiju, a bila bi prava šteta. Kraljica lapsusa ove godine je ubedljivo bila Ava Karabatić. Volela bi da imam više samopouzdanja od druge ljude. I to je bio lapsus na 3. mestu. Drugo mesto definitivno zauzima sa svojom izjavom da je stalno u mobingu, jer ima 5 mobilnih telefona, ali ubedljivo prvo mesto zauzela izjavom koju smo vam predstavili tokom trajanja Survivora. Pa pričala sam već u nekoliko intervjua to. Meni je stvarno u Kostariki bilo sve lepo, a najružnije je ipak to što sam dobila neke hemoroide na grlu i eto to... Hemoroide si dobila na grlu? No, Ava nije jedina. Sestra Nataša Bekvalac, Kristina, saopštila da je tokom Survivora ipak naučila dosta vrednih životnih lekcija. A jedna od njih bila je i, citiram, Mnogo smo pazili zbog raznih bolesti i naučila sam da više ne stavljam svašta u usta. Tuga i nesreće obavile su veliki deo muške populacije. Dobro, da se okrenemo malo i pevačicama. Viki Miljković, koju iz nikom jasnog razloga možete neprestano viđati na TV-u, objasnila je, pravo da vam kažem, nemam pojma šta. Izgleda da je ponovo u modi traženje smisla za život u estradnom svetu. Tom tematikom bavila se i Viki Miljković. Doduše ne baš životom, koliko svojim pesmama. Citiram. Svaki put pomislim da se bavim poslom koga osjećam svojom dušom, poljubim sutra, smatram da želje i navika i čežnju u nekoj želji jeste jednostavno stvarno bitna. Dušom poljubiš sutra, želja je čežnja koju osjećaš da je bitna? Eto šta se desi kad pojedinim ljudima daš da za promenu pročitaju i neku knjigu. Dalje.
Ali, to za čitanje knjiga je definitivno tačno. Mada, pitanje je koliko je neko u životu uopšte video neku knjigu, a kamoli isto pročitao. Pa evo da vas podsjetimo šta je svojevremeno izjavila Tina Ivanović. Moja omiljena knjiga je Tihi Don Kihot. Tihi Don Kihot. Pa to je to, ženo, ti razvaljuješ književnost. Možda je čak i gore kada se neko istripuje da je mnogo pametan i načitan. Idemo 4 meseca unazad i prisjećamo se Ene Popov. Pa mislim stvarno, mnogi pevačice tako pišu da bi se Vuk Karadžić danas prevrtao u grobu da je živ. Prevrtao u grobu da je živ. Čovek će stvarno početi da se okreće. Da se mi na kratko povučemo dok je vreme. Bio je ovo drugi deo godišnje retrospektive. Najslađe, najbolji i najsmešniji ostavili smo za kraj. Čućete ga vrlo uskoro. A sada, treći deo retrospektive u kojoj ćete čuti šta je sve to obeležilo sezonu iza nas. Malo pre smo završili sa time kako su mnoge estradne ličnosti počele da se bave književnošću, a dok neki čitaju knjige, drugi se bave seoskim poslovima. To nam je zimus rekla Anabela i zvučalo je ovako. Ja sam odrasla na selu, tamo sam naučila da muzem kozu, kravu, konja. I šta reći? Ko sa tom konju ne zavidi? Mi ga doduše malo i mrzimo. Konju jedan! Njena bivša porodica Đogani nije se skidala sa TV ekrana tokom zadnjih godinu dana i naravno neprestano su se vraćali na period kako je sve izgledalo 90-ih kada su oni vladali estradom. Gospodin Funky G, Be Free i ostali. Ranije kad je Funky G bio na vrhuncu, ja sam nosio 80% svakog projekta vokalno. Znači džuskao sam. Nosio vokalno. Džuskao sam. Par minuta kasnije. Ma Gagi i ja se družimo još od uvek, a eto, ja sam moj klinke čuvao. Sećaš se, brate, kad smo ono se igrali sa njima, ringi, ringi, raja, a mi deca čuč. Ringi, ringi, raja, a mi deca čuč. Pa dobro je da deca ne idu na traške. Neki su na ovo rekli katastrofa, a mi ćemo vam reći da nije to katastrofa. Katastrofa je kad vam recimo gori stan, a vi ne znate gde ćete. To nas je nešto pred Novu godinu naučila Isidora Bjelica. Kako je sve to izgledalo u njenom slučaju? Ma užas sam proživela, sedim u kući, smrdi nešto, ja pogledam u Pajkića koji spava, vidim nije on nego neki požar i budim ga, ustani ljubavi, ajde ustani, gori, on čuo gorim, povukao me u krevet, ja kažem ne kretenčino, ne ja nego kod komšija i dok sam objasnila malo se nismo zapalili. Gori more, tope se planine. Naravno i ovu sezonu retrospektive antidepresiva obeležile su vesti pod nazivom Koga bre to zanima. Jedna od definitivno najvažnijih vesti koje smo ove sezone objavili zvučala je ovako. Nakon godina i godina održavanje trudnoće od 9 meseci, Severina se konačno porodila. Na licu mesta nalazi se reporter retrospektive Olivija Rogić. Olivija, kaži mi kakva je situacija i da li se nešto čudno dešava u porodilištu? Eneče, svašta je čudno ovde i zato smo svi u stanju pripravnosti. Oko mene se nalazi neviđen broj male dece, svi plaču, a kako se nagađa, to je od sreće što su se rodili istog dana kada i sve to Severinino čedo. Svi kliču i jedva čekaju da Severina počne da ga doji, ali oni nisu jedini i mnogo muškaraca je tu sa istim iščekivanjem, uzvikuju svi. Studijom. Olivija, reci mi, da li su istinite glasine da će se Severinin sin družiti sa Bosiljčićevom ćerkom? Enes, za sada se još uvek samo spekuliše, ali kako retrospektiva nezvanično saznaje, Šotra uveliko završava novi film čije će uloge biti poverene upravo njima, a pre toga neće biti dozvoljeno snimanje i slikanje deteta, jer je Severina izjavila da će iz porodilišta ipak izaći sa bebom. I to bi bilo to. Hvala vam na tome što ste nas pratili putem TDI mreže, Facebooka i našeg YouTube kanala Retrospektiva Antidepresiva. Čujemo se iz sledeće sezone, već od 1. septembra. Mi odosmo i pozdravljamo vas. On Marcello i ja Enes.